Здраво да оди, дошли смо у други наш, трећи, извините, трећи наш видео. Данас ћемо да гледамо, мислим, данас ћемо да пробамо да се не смејемо. Ако успете да се да не смејете, онда сте браво. Сад ћемо ми да наћемо нешто смешно. Dobra, ali ide. Ja to zajedno, mada sad. Ajde, ćao ljudi, molim.